Poštovani šalim moj. Dobar dan, tu je i David. Ovdje imamo najiščekivaniju kocku ove godine u narednih 17 godina koja će ti izađe. Ovo je Gen 16 Max. Ovo je majica koju me Aleksa kupio. Da, idemo da je otvorimo. Koliko košta kocka? Kocku možete kupiti, kocku možete kupiti na cubex.rs za 9200 dinara. Mogu da bi free shipping za to. Naravno, u sve narudžbine preko 6000 se dobija besplatna poštarina. Ok, da vidimo. Prvo imamo accessories box. Da neku boli kura za accessories box. Opa, ti za tableta. Ovo je, mislim da se, ovo je za vađenje, brate, center capova. Tako je, ali malo drugčije, ali ovaj put možete otvoriti... Ovo je hidrant, ne znam šta je ovo. To je hidrant za podešavanje. Ok, kutija. Ta-na-na-na, I ispod tijela. To su ti za kornere. Aha, znači ovo su korner magneti, jel? Neki preferiraju zelene, a neki ostavljaju na bijelima, koji su već plave, ne. Pitat ćemo Felixa. Ili bijeli, ili zeleni, ili plavi, neki od tih. Ok, kocka. Au. Bio okej, ali ne bio. Za ultra prso, brate. I ultra loose. Pa čini mi se da ti dobro ide s njom. Problem. Brate, imaš najrandom prve poteze ikad. Au, nije dobro. Ovo je baš jako loose. Moram se uvijek. Pogledaj Felixovi settings. Kako se ovo šta radiš? Ne se da koristi. Znači, center travel 3, tension je dolje, i to je 10. Što smo rekli, ti imam... Dajman je 4.12. Pa nekako mi svaki put sve vreme isto. Daj im sam jel to radi tako ili si ti retardiran samo. Pa da. Pa ti čuvidno si se patio sa time vađenjem. Da šta nije? Dobro. Ne znam. Brate, stavi layer po 45. Šta se vate za glavu? Kocka je katastrofa. Kocka, mislim. Realno. Da to snima. Dobro, mislim, kocka je realno revolucionarno za GAN. Šta mi je ovo? Opa, a kupili smo novi auto. Više se ne vozimo u srebrnoj streli. Sad se u crnom ciganu vozimo. Siguran da nisu, brate, da ovo nije... Mislim da ovo je sad više lus nego što je bilo, siguran sam. Da ovo treba da ide na keca. Da, GAN ide u suprotnom smjeru. Ono što je... Znači, jedan je nice tight. Da. Čestitam. Daj mi da se pravi. Čak pod ovim svjetlom ne izgledaš kod cigan. Pored mene, da. Ti napredujemo? Po 45, po 45! Da, ne, kako se... boli me. Dobro bre, zamazan je, biće prebrza kocka, ne može ga više. Pa kak da ga sad stavim? A lakše se stavlja korner nego edge, bre. U kojem svijetu? Nemoj, molim te. To je ranije moglo da se uradi. A ja to ne bi koristio. Mislim, imao... Nećete poželjati. Treba znači... jači magneti. Može staviti, možda moramo pročitati. Možda su jači magneti prijatelji koji smo došli na putu. Tako znam. Mislim, ako možete malo vas reći koji su jači svaka informacija. I dobro došla. Čekaj, vidiš da radim. A, zeleni su jači. Zeleni su jači. Moram da vadim se svaki korner da bi to zamenio. Da. Treba mi samo da je... Treba malo stabilnije. Šta treba da bi bilo stabilnije? Pa mislim, znači moraš ići prema jedinici na ovom... Kako je lusi dalje? Mogu ja podesiti? Snimamo već 30 minuta. Ajde pravo! A šta si još sad uradio? Sad je na 2.12. Bolje? Pa stabilnija je, ali i dalje je brza i... Sad sam više lokadaš. Dobro, sad ću završiti ovo, da ću